Čujem Tomo, glasnije moja. Jako, ovo kupi. Bravo, moj most. Dođi Ivan. Ajmo Eli! Uzmi u Eli! Ajde Eli! I osam pući. Dajte, možda. Malo je štabor. Dobre. Moja sestra, znači moja sestra je prva. Moja sestra ide u 7. razred. Ajde, lijepo sjednite i miru gledajte. Mijenja i sastav i sve. 5 plus 1, da. Ne, 6 plus 1. Kakva šetnja. Dobro. Moj ne mre. Ja to ne bi radio sve. Kako da se nešto čulo bilo, jel da?